Deveta škola operativne urologije je završena, veliki posao, velike pripreme, ono što je još važnije, veliki broj najeminentnijih stručnjaka, kako se čulo na svečanosti na Balkanu, iz svih regiona naše republike. I evo da čujemo sada utiske, gospodine Petroviću, verujem da ste premoreni, mnogo je toga bilo, radilo se, ali onako prvi utisci posle dvodnevne škole. Meni je jako drago da je škola protekla u najboljem redu, da sve ono što smo obećali našim pacijentima je ostvareno, a da su naše kolege zbog sve ono što su očekivale i dobile, naime očekivali su da vide nove metode, nove operativne tehnike i da čuju najnovije saznanja od strane naših eminentnih učitelja i naših profesora. Školu operativne urologije je zvanično pohađalo oko 150 učesnika, to su 150 urologa iz Srbije. Imali smo goste iz Bugarske i goste iz, trebalo je da dođu ljudi iz Hrvatske, iz Makedonije, ali i zbog situacije Makedonije, znate da je u Skoplju bio zemljotres, ljudi su odustali, ljudi iz Hrvatske iz istočnog Mostara su otišli na neki kongres u Italiji koji je ipak evropskog ranga za razliku od naše škole koja je nešto što bi se reklo lokalnijeg nivoa, tako da smo ostali bez njih. A ostalo su bili naši profesori sa klinike u Beogradu, sa klinike u Novom Sadu, klinike u Nišu i klinike u Kragujevcu. Zaista je bilo jako prijatno vidjeti sve te ljude, ljude koji svoj posao vrhunski rade. I ono što je također značajno bilo, kada smo nedavno razgovarali, rekao sam onako slobodno da se rade operacije u prisustvu stotinu asistenata. Interaktivna je tako bila sva ta škola, odnosno škola koja je organizovana. Jeste, osnovna ideja škole je da se imamo živu sliku, odnosno operaciju koja se prenosi iz operacione sale u amfiteatru opšte bolnice Pirot. Imamo povratni i audio i video signal, tako da lekari mogu iz amfiteatra da gledaju operaciju, da čuju savete i preporuke i iskustva operatera, a da takođe i postave pitanje za sve ono što njih zanima. Paralelno sa radom operacije teku predavanja koja se po potrebi prekinu onda kad je nešto bitno u operaciji ili kad treba nešto da se prikaže što je značajnije u smislu mogućih komplikacija, a i ako se ta dešava, dobije odmah savjet kako te komplikacije rešavati na licu mesta. Urađeno je 8 operacija, 2 pacijenta su operisana zbog karcinoma prostate, tu je urađena laparoskopska prostatektomija, mi smo imali prilike da i 2008. godine radimo takvu operaciju. 2008. godine tu operaciju je radio primarius Nado Vodopija iz Slovingradeca. Ovog puta je ovo radio naš profesor Miodrag Aćimović, zamenik direktora urološke klinike Kliničkog centra Srbije, a njemu je asistirao dr. Zoran Krstanovski iz Slovingradeca. Evo imamo tipičan primer edukacije. Primarius Nado Vodopija je učitelj Zorana Krstanovskog u Slovingradecu, a njihov učenik u Srbiji je profesor Aćimović. Nadamo se da će iz redova srpske urologije stvoriti se novi urolog koji će nastaviti taj posao i biti učenik sada profesora Aćimovića. Sutradan su urađene 6 operacije benigne prostatične hiperplazije. Radili su profesor Vuk Sekulić iz Novog Sada, on je uradio bipolarnu resekciju. Radio je profesor Ivan Ignjatović monopolarnu resekciju, profesor Aćimović je uradio green laser i po prvi put je takva operacija urađena u Pirotskoj bolnici, radio doktor Ilija Kalšev iz Sofije tulium laser, takođe po prvi put urađeno kod nas, čak je takva operacija prvi put urađena u Srbiji, jer u Srbiji tulium lasera ne poseduje nijedna zdravstvena ustanova. I tu su je jednu operaciju monopolarnu resekciju radio profesor Aleksić sa Vojno-medicinske akademije i još jednu evaporizaciju benigne prostatične hiperplazije dr. Pejić iz urološke klinike u Nišu. Svi su pacijenti dobro, pacijenti sa karcinomom prostate su proveli 2 dana u jedinici intensivne nege, sada se nalaze na odelenju urologije, a 6 pacijenata koji su operisani zbog benigne prostatične hiperplazije su postoperativno sve vreme na urološkom odelenju. Postoperativni tok uredan, pacijenti zadovoljni, vitalni parametri, puls, pritisak, temperatura, sve u granicama normale, ispiranje što je za nas urologe
bitno je za sada uredno i dobro, drenovi normalno funkcionišu, kateteri lepo rade, tako da za sada nemamo problema i nemamo komplikacija, očekujemo da tako biti i do daljnjeg, a prve pacijente planiramo već preko sutra, sutra najkasnije preko sutra da pustimo kući. Imao sam priliku da posmatram operaciju, ono što mi se jako dopalo, recimo kada su lekari postavljali pitanja iz amfiteatra i lekar koji operiše, naravno ja ne mogu da se stručno izražavam, ali bit će jasno onima koji nas gledaju, kada kaže ovo nemojte raditi jer u ovakvim uslovima to će biti štetno za pacijenta. Upravo je to pitanje postavila šta recimo sa nekim zahvatom uraditi. I lekar je odmah objasnio da u ovakvim okolnostima to ne treba raditi jer može biti po pacijenta štetno jer je sam imao takve iskustva. Ideja škole je u stvari sticanje novih znanja i razmjena iskustava i na ovaj način ste upravo sve to videli. Iskustva razmenjuju oni koji se nečim bave, a znanje stiču oni koji to još nisu počeli da radi. Kad sam počeo kao mlad urolog, pokojni dr. Miroljub Vasić, moj učitelj, mi je rekao: Goki, ovo što pokušavaš da uradiš, moj otac nije uradio 30 godina, a ja nisam uspo 5 godina. Shvatit ćeš ti to, ali nemoj da gubiš vreme, nego uradi ovako, tako treba da se radi. To je poenta priče. Poenta je priča da prenesemo iskustvo, da prenesemo znanje i da imamo, da ispoštimo staru narodnu izreku da je učitelj dobar samo ako je učitelj učenik bolji od njega. Zato postoji škola, zato postoji sve ovo što mi radimo i ja se nadam da će ova tradicija da se nastavi dalje i da ćemo mi svaki put razmenjivati znanja, razmenjivati iskustva, učiti nove veštine, učiti nove procedure, upoznavati se sa novom tehnikom i novom tehnologijom. Mi smo imali dovežene tri opreme, oprema stigla iz Sofije, oprema stigla iz Beograda. Znači, tri kombija su dovezla opremu u Pirotu da bi se sve ovo uradilo. Koliko je značajna škola operativne urologije, primetio sam i upamtio sam šta je rekao profesor, akademik, doktor Jovan Hadžiđokić, da se ona mora nastaviti. On je podsjetio na vreme kada je osnovana škola, kada su ugovori potpisani i istakao i to. Malo čas ste vi napravili digresiju, rekli da su vaše kolege iz Hrvatske otišle na kongres u Italiji, eminentan evropski kongres, ali je akademik Hadžiđokić rekao i to, da južna pruga nije samo tek onako nešto što se govori o siromaštvu, o teškom životu, već je iznedrila veliki broj stručnjaka, umova iz gotovo svih oblasti života, da li je to zdravstvo, umetnost, sport i tako dalje, pa i ova škola ima upravo takve svoje vrednosti. Pa jeste, profesor Jova Hadžiđokić je rodom južna pruga. Trenutno naš predsednik Srpske akademije nauke i umetnosti, profesor Kostić, je isto južna pruga, okolina Bele Palanke. To možda naši ljudi ne znaju. Iz tog razloga je sve on to rekao, imajući u vidu da je istog dana, znači u petak, je otvoren ogranak Srpske akademije nauke i umetnosti u Nišu, koji ima pet članova, pet akademika. To je velika prednost za ceo južnu prugu, jer će se preko tog ogranka moći dati i predlozi Srpskoj akademiji, a i preko ogranka da se organizuju i predavanje edukacije. Mi smo već imali jednu edukaciju da su bila tri profesora iz Brisela, iz Barcelone, iz Milana u Nišu i održali nam predavanje. Očekujemo da takvi eminentni stručnjaci ponovo dođu, a da bi se to došlo mora neko da institucije da ih pozove. Znate, lepo zvuči kad čujete da dolazite da držite predavanje u ogranku Srpske akademije nauke i umetnosti. I na kraju morat ću da kažem i to i da vas pitam, zapravo s obzirom da se i to čulo da resorno ministarstvo finansijski nije podržalo školu, da ste se dovijali, nećemo sad o tome, ali kako istrajati dalje, s obzirom da nije lako vreme da se ovakav eminentan skup ipak na drugačiji način tretira i od strane resornog ministarstva? A dao bi odgovor onako piroćanski. Svi mi znamo, piroćanci kažu merak cenu nema. Znači, ajde krenemo od toga. Ne moramo mi da čekamo da za sve dobijemo pare. Jasno je da je situacija u našoj državi tako teška. Jasno je da smo mi svi na neki način nezadovoljni, ali mi ne možemo svoje nezadovoljstvo da iskažemo time što ćemo nešto bojkotovati ili što nećemo raditi. Znači, postoji nešto što se zove lični interes, neko lično zadovoljstvo i neka lična satisfakcija. Za mene je sreća da dođu svi ovi profesori, sreća je velika za naše pacijente. Jer taj pacijent naš treba da ode jednom u Beogradu na dogovor, pa drugi put na pripremu, pa treći put na operaciju, pa četvrti put na kontrolu.
a on sam ne može da ode, mora neko da krene sa njim. Znači, benefit je mnogo veći nego što se vidi. Prema tome, mi smo ušparili na neki način, da kažem, fiktivne pare, ljudi nisu potrošili, ali se zato našlo ljudi dobre volje u Pirotu, dao Bog, Pirot i Pirotski okrug ima puno ljudi dobre volje, ljudi koji znače šta znači zdravlje, ljudi koji su svesni šta čine i zašto čine i dokle god bude bilo i javnih preduzeća i lokalnih samouprave i preduzetnika i privatnika, škola će živeti. A ja mislim da će to biti uvek. I opet kažem, ne moramo da čekamo, dovoljno je malo dobre volje da pokažemo i da sve to bude kako treba da se desi.